nećemo Afriku i Aziju, nećemo to društvo, svakog poštujemo, uvažavamo, ali tamo nama nije mesto. Mi smo evropska država. Mi hoćemo neutralnost, kakvu ima jedna Švajcarska, kakvu ima jedna Austrija, ali ne nesvrstanost. Znate, ja se smijem, dokle smo mi bili došli, u mojoj Hercegovini se umjesto pesme koja se vekovima pevala nema toga koji smije odvojiti nas od Rusije, za Brozova života pevalo nema toga koji smije odvojiti nas od Zambije. Jeste, zaista. A kad je Haile Selasije dolazio u posetu, onda onaj naš narod, da bi se na neki način predstavio vlasti kao podoban, zapeva, ali ako je negdje milicioner blizu, veli to će milicioner već da prenese nekome, reće ovi su ovde na liniji Titovoj, i slušao sam u Nikšiću kako na pijaci pevaju za vreme posete Haila Selasija Beogradu, doša nam je Selasije, komunista iz Azije. Je li to bila sprdnja? Nisam siguran. Bilo je tu i dodvoravanja. Kasnije su naravno počele i neke sarkastične pesme u narodu koje su bile najbolji komentar toga srozavanja Srbije i Jugoslavije u Afriku i Aziju. Nesvrstana, recimo, Kostarika branit će nas od četnika. Ako krenu da nas biju, bežat ćemo u Libiju, što me majko mori ja, nesvrstani pati Čad i takve stvari. Dakle, mi samo hoćemo da se i Srbija i Jugoslavija vrate tamo, brate, gde im je mesto. I geografski, i duhovno, u svakom pogledu, u Evropu.